samoća, divljina, vukovi, neobrađeno zemljište, stare i napuštene kuće. Ovo je svakodnevica porodice Jović iz sela Zebince u Novobrdskoj opštini. Do njih se stiže veoma lošim makadamskim putem. Kad se uđe u dvorište, opasno je izići iz automobila, pošto se odmah okupi veći broj pasa. Ubrzo dolazi žena i objašnjava da toliki broj pasa čuvaju jer im se često dešava da im vuci i ostala divljač šetaju kroz dvorište. Doziva supruga koji je na nekoliko stotina metra od kuće čuvao goveda. Živim malo poljoprivrede, stočarstvo, to držim neke krave. Da se preživi. Drugo, ne. A zemlju? Po zemlju što imam, to malo nešto obrađujem, ali sedma klasa, nema prinos koji treba. Šta uglavnom sejete? Pšenicu, ječam. Najviše zbog stoku za krave da imam zob. I koliko imate krava, koliko imate stoke? Pa imam 4 krave i jednu junicu. I ove ovce, 3 komada. To. A ko ih čuva? I ja, kad sam ja slobodan, ja. Kad nisam ja, žena sa decu čuva. Imali problema, imali divljači ovde? A vukovi ima. Svaki dan izlaze gore na brdo. Moram, zato i kjerove držim dosta. Koliko? 12 komada. Pa moram ovde. Ostao sam sam na kraju sela. Imam samo jedan starac tu dole, niže. Nema ljudi više niko ovde. Da li su vam vuci nešto naneli štetu? Meni još nisu, ali ovde novi drugi komši što imaju dole stoku, jesu. Jer sa kjerovi kada idemo, oni ipak dignu galamu. Da vukovi pobegnu, sve drugo nema. Od poljoprivrednih mašina ima samo traktor i par priključnih mašina. Pa moje to još od oca ostalo dok je bilo drugo vreme. Se sad nema, kupovanje više nema. Zašto? Pa nema čega. Nema para, nema ništa, ja te samo da preživim. Sad, najosnovnije je da mogu hleb da obezbedim za decu. Sve drugo više ne. Neku pomoć ne dobijate, ništa ne? Ne, to deca što primaju u socijalu preko kosovske vlade što daju do 5 godine deca. I majka što prima tu kao penzijeli, kako da kažem, ja sam ne znam ovo što daju starcima to, o to. Znači, struje da se plati, osnovne namirnice da kupim za kod kuće i to bi. Imate li problema sa strujom? Pa nema, sad ima redovno, ali to ne dolaze da čitaju strujomere po 2 meseca, pa kad dođu poslije kamata i dođe malte, ne mogu da platim ni struju. 2 puta su isključivali struju, zato što zakasnim ne platim i dođe isključe struju. Imaju baštu, ali i mali staklenik gde za svoje potrebe gaje povrće. Ja imam plastanik 10 metara, sam sam ga pravio. Odvojio sam od dečja usta da bi kupio materijala da imam za svoju decu. Da ne kupujem papriku, paradajz, krastavci. I deca ceo dan, mi kad uveč u plasteniku i oni sa nama ovde, žena radi. Ali nemamo više mogućnosti. Može i više. Apelujem na pomoć, na dobre ljude. Ako može, neko da mi pomogne. Radio bi više, bi držao i stoku i plastenik neki bi povećao da bi mogu da prehranim porodicu. Mi treba još jednu plastenik. Mi treba, ja imam 4 krave, će muzam danas, nemam, muzam ručno. Moj muž, jednu ruk nema 3 prsta. Kako može da muzem 2 prsta? Samo hali da se živi za toj. Tražim poku opština 2 puta ne dala. Opilo se za toj. Koliko biste vi mogli da držite goveda? Pa dok 10 komada možem. Dok 10 komada možem. Pa ako ne dobijem muzalicom prva, ne može ništa se. Dvojica šta da radim. Poseduju 8 hektara zemlje. Jeste sedme klase, ali bi se moglo obrađivati mnogo više i od toga daleko bolje živeti. Obrađujem
po 3 hektara, 4 pod žito, pšenica, ječam. Ovo drugo, trava sejana, veštačka trava, livade. A dobro da imate, recimo, više stoke, da imate dosta goveda, da imate više, više ovaca. Da li biste vi to mogli da gajite i da to od toga živite? Pa možda se živi, ali treba dosta rada, treba mehanizacija. Jer sad da se u današnje vreme da se radi ručno nešto, to je već banalno. Jer imam traktor, ali imam sad dosta priključne mašine za obradu što mi trebaju. Ali nemam mogućnosti da kupim. Za krave držim te 4 krave junicu, imam uslovi, na primjer, da sredim štalu, da napravim još malo i 10 do 12 krava bi mogu da držim uzare. Ali sam da finansiram, ne mogu, nemam para. Da li ste od nekoga tražili? Pa ne znam gde da tražim. Ne znam gde da tražim. Par puta sam se obraćao preko opštine gore u Novo Brdo za neku pomoć, za neku mehanizaciju, za traktor, ovo što daju preko kosovske vlade, ono 70% vlada, 30% učešća. Dva puta sam predao zahtev, oni me odbiju i digao sam ruke, više ne predam ništa. Nikome. Pa tako lijepo. U opštini Novo Brdo znaju za ovu familiju i obećavaju pomoć, kako rekoše, makar i indirektnim putem. Tu porodicu mi smo isto posetili, dobro je što imaju, što su mladi ljudi, žele da rade i kod njih je prilaz dosta težak, mi ćemo i taj deo puta uraditi. Oni žive od poljoprivrede i intenzivno se bave time, intenzivno, što bez obzira u koja je sezona, oni rade tu. Mi kao opština nadam se da u jednom momentu nešto smo im pomogli. Mi smo prošle godine podelili 16 plastenika, oni su između ostali tu i oni na tom spisku, što se iskreno nadam da ove godine bude njima dodeljen plastenik za uzgoj povrtarske kulture. Oni traže i goveda, da li opština real objektivno možda im pomogne? Opština sa svojim budžetom koliko ima, ne bih rekao da i sa garancijom da kažemo možemo da u tom pravcu pomogne, ali opština može da im pomogne sa njenom saradnjom i komunikacijom sa vladinim, nevladinim organizacijama i da ih usmeri prema takvim farmerima kao što su oni, koji žele da rade i koji žele da žive od svog rada, tako da i smatram da je od tih nevladinih organizacija njih skoro posetila i video sam da i nadam se da i Kancelarija za zajednice i povratak želi takve ljude da imaju u svojoj evidenciji takvim ljudima da pomogne, tako da se iskreno nadam da i njima u tom pravcu nešto sigurno možemo da im pomognemo. Petočlana familija Jović je nedavno doživela da joj se ukrade ono od čega žive i izdržavaju decu. Prije 7 godina ukrali mi maja meseca, ukrali mi 2 krave, razbili štalu noću i ukrali mi 2 krave. I dan danas ostaje nerazjašnjeno ni ko je lopov, ništa. Ni psi nisu osetili ništa? Psi osetili, ali nešto im dali psima, trogu ili nešto dati, i psi 3 dana su bili mrtvi. Ali i dan danas i baš često idem i u policiji gore u Novo Brdo da vidimo, jer sad se dešavalo opet, prije 20 dana ukrali opet 4 krave, bika i 2 teladi ljudi. Lopovima ovde nema kraja, non stop krade. Skoro u cijeloj opštini Novo Brdo, dakle i u Zebincu, Srbi prodaju svoju zemlju. Kupci su najčešće Albanci. Ovde sad u zadnje vreme mnogo se prodaje zemlja. Dolaze Albanci iz Prištine, malte iz celog Kosova. Prodaje se po niskoj ceni. Srbi odlaze, Albanci samo kupe zemlju, ali niko ne živi, ne gradi nešto, nego samo da kupi zemlju i tako ostaje to sve pusto. Evo ovde, kod mene ovde, 3 rođaka su prodali. Otišli oni, Albanci ne žive, ostao sam sam. Celo Novobrdska opština, to je već krenuo zamah prodaje zemlje. Nekog povratnika ovde nema, ne vraćaju se ljudi?
Nema povratnici ovde, u naše selo ovde ne. A gde uglavnom žive oni koji su odavde otišli? Gde žive u Srbiji? Smederevo, Beograd, Kragujevac, ti gradovi gore. A kakva je kod vas situacija što se prodaje imanja tiče i razmišljanja o odlasku odavde? Pa sad za sad ne planiram da odlazim odavde. Nemam. Ja da radim u Beogradu, na primjer da odem, nemam od čega da živim. Znači ipak je najbolje ovde? Pa bolje, gde je čovjek rođen, tu je najbolje. Nema druge, ovde imam slobodu, na svoje sam, ne može niko da mi kaže ništa. Eto, to što se mučim za decu, što je tako vreme došlo, to je druga priča. Ova familija je u Novobrdskoj opštini poznata još po nečemu. Reč je o multietničkom braku. Snaha je iz Albanije i, kako kaže, u novoj sredini se veoma dobro snašla. Ja sam iz Albanije, rođen u Kuks, do Dala ovde, u Zevinc, Mahala, Manuta. Kako ste se upali ovde? Kako ste se upoznali? Kako vam izgleda ovde? Pa, poznali neprimjetno neki drugar, moj muž. Došla, videla tamo, priča sa s njom. Donesa u kući, gledaja moja familija, sviđa. Došla posle ovde da gledam gde živi. A istina šta mi kaže u kafe, a pa ne. Tako i dolazi ovde. Kako vam je sada ovde? Pa dobro, samo žalim decat, nema društva, samo. Samo za taj i žalim, samo. Nema drugi, jedin, nema deca, nema druge familije da žive, ovo samo mi, starec dole, na našem mahalu, nema druge. Vaša deca znaju i albanski i srpski? Da, ovo dva jezika zna. Čerka priča je perfekt, muške dete najmanje. Da li odlazite u Kuks, da li odlazite kod vaših? Odlazim ja. Ja idem tamo, moja familija dođe ovde. Svi me, čičo me, tetka, svi dolazi ovde. Nema problem na toj. Čoveka natera sve. Ovo sam pokušao, niko neće na selo. I odlučio sam se za Albaniju prije 5,5 godina. Hvala Bogu, imam dvoje dece. Živimo dobro, slažemo se dobro. Koliko može, pomaže mi, koliko je vreme dopustiti. Mora i oko kući, i oko dece. Ja moram da idem u livadu, u njivu, ono, kući samo. Da li se navikla i da li naučila jezik? Pa 80% naučila jezik. Navikla se na sve i ona i tamo isto živjela u selu, pa posle išla u zadnje 10 godina u Tiranu. Reći, ima iskustvo, život na selu. Je li neko posredovao da se upoznate ili kako? Ma ja se to drugi ljudi, neki prijatelji, išli smo tako i sudbina, od sudbine se nema gde. Ko bi je rekao da bi otišao čak u Albaniju sa ženom? Niste se pokajali zbog toga? Ne, nisam se pokajao, kao što vidim drugi kad neko neće da radi ovo, moja žena za to voli da radi. Voli da stvara, da ima, a sad što je došlo teško vreme, što ne možemo da imamo solidno, to je već druga priča. Da li vi odlazite dole? I kako vas oni prihvataju? U Albaniji? Pa ne mogu, bio sam još 4 puta, više nisam bio. Jer nema. U Kuks, je li tako beše? Ne, ona je rodom iz Kuksa, žive u Tiranu. Njega familija u Tiranu. Jer nema, majka mi sama. Stoko, ne smijem da stajem nikome. Da li ste vi naučili albanski? Razumem, ali ne mogu da odgovorim. Ne mogu na albanski. Nešto, ali nije to to. Uvijek more. Sad i čerkica zna i srpski i albanski. I sad i kad dođe neko, ona prevodi se. Šta da radim? Kako reaguju vaše komši? Kako su reagovali kad se oženili sa ženom iz Albanije? Pa dobro su reagovali sad. Pa ne, to ima neko ljudi, neki ti misli zlo, neko ti misli dobro. Sad, ko nije bio dobar sa mnom i prije i sad je ista priča.
Njena svekrva je zadovoljna što je sin nakon tolikih godina svio kućno gnezdo, oženio se i dobio decu. Ponosna je na svoju snahu. Dobro. Šta da premi? Ona ako sluša sinko, da radi, da stekne, za nju, za mene više ode. Čim snaga poštila, od mene više ode, nema ništa. Ona je Albanka, vi ste Srpkinja, ima li problema na tom planu? Ne, ne, ne. Vi ste navikli jedne na druge? Jes. Kad, što ga razumem, razumem, što nije tako. Je li tako? A unuci, deca, jel razumeju, oni znaju i albanski i srpski? Pa i tako je, tako je. Jel to dobro? Kad ja ga odgovorim, oni mi odgovori na srpski. Kad ona pita gde se, oni nojze na moje nisi. Na albanski, tamo. Da ja. A jeste vi bili u Albaniju ili niste bili? Ne. Ne, ne. Gde da idem? Evo, 25 godine sam u Lukoj. Ova ljubka starica se sa nostalgijom prisjeća kako se ranije živjela u Zebincu i ovom zaseoku gde je provela cijeli svoj život, izrodila i odrasla decu. Živjeli ti koji imala oko 50-60 duše. 7 kuće bila. Svaku kuću imalo po 10 roba. Koju stara, koju mlada. Žene, tako? Mladi ljudi. Mladi ljudi, mali se, ja sam otišao da po Srbiji. I od čega se živjelo? Poljoprivred, je tako? Poljoprivred. Šta ste vi radili? Šta ste vi obrađivali? Kako što smo radili? Imanje. Imanje, šta? Imanje. Stoku. A kako vama pada to što mnogi prodaju imanje i odlaze odavde? E, pa sad, to ko bilo sad, ne znam. Ovdje smo zaživjeli svi etnovi okolju. Svaki maja svoje imanje, svoje parcele. A sad došlo vrijeme, sve ostalo